Pozdrav svima! Sezona koncerata je uveliko počela i samim tim je došlo vreme da i mi ispunimo naše obećanje. Naredni koncert u nizu jeste koncert benda Bullet for My Valentine koji će se održati 3. aprila u Beogradskom domu omladine. Sve karte za koncert su rasprodate u zaista kratkom vremenskom periodu nakon što su puštene u prodaju i zbog veoma velike potražnje mi smo odlučili da napravimo malu nagradnu igru u kojoj poklanjamo jednu kartu za predstojeći koncert. Kako biste učestvovali u ovoj nagradnoj igri, potrebno je da lajkujete ovaj video, da ga šerujete na svoj Facebook profil i da se subscribe-ujete na Concert YouTube kanal. Nagradna igra traje do ponedeljka u ponoć, a u izvlačenju će učestvovati samo oni koji su ispunili sve navedene stavke. Želim vam puno sreće i vidimo se na koncertu.